Sreda 31. avgust. Teško govorim, uzbuđen sam, evo me na keju, negde oko 9 časova. Pogledajte šta su noćas. Ljudi, ako kažem ljudi, to je već zaista mnogo. Vandali uradili. Kome je krivo ovo drveće? Ovo je prva lipa. Evo je druga. Ovo je koja po redu, prva, druga, treća.